frizera, čestitke. Prvo da pitam kako je noga. Pa mislim da će biti okej, okay, 2-3 dana sigurno ćemo morati da... Ni Piroćanci to, Rejčević bolje zna, nema draže pobjede nego kad dobijemo Nišlije. Pa dobro, sigurno da je to jedan derbi ovde južni. Nama je izuzetno bitno bilo da nastavimo sad niz pobjeda. Po meni izgubili smo dve jako, jako glupe utakmice, gde smo maltene imali dobijene obe, ali eto sad polako vraćamo se u kolosek i mislim da je ovo samo jedna serija koja je tek na početku. Sad gostujemo Beku, vidjet ćemo, nadam se da ćemo nastaviti. Idemo dalje, korak po korak.